Ko ovde laže i maže, dok je Marija Kulić bila van Bele kuće, on je imala priliku da nekoliko dana posmatra odnos svoje čerke Miljanje Kulić i Lazara Čolića Zole. Marija je istakla da je ponosna na svoju naslednicu jer je prekinula odnos sa DJ-em. Ja sam prezadovoljan njenim ponašanjem, neka jednom u životu bude istrajna i pokaže svoje dostojanstvo. Zole je pokazao sve najgore, on je želeo nju da ošteti novčano za kratko vreme. On hoće da ona potroši svoj i njegov honorar, on hoće da je odvede u Bosnu. Kod njih dvoje je u pitanju samo strast, tu nema ljubavi. Ona je kategorična, ali ona je meni rekla da neće da se pomiri sa njim. Miljan je krivo što je sve ovo sebi dozvolila. On je hteo nju da prevari i da je iskoristi, ali desio se preokret, pričala je Marija. Marija je bila inicijator potpisivanja tog ugovora. Ona sada namerno ustaje da ona nema ništa sa tim. Toj ženi su samo pare u glavi, Miljana nije takva osoba, pričao je Zola. Ja bih bila najsrećnija da se njih dvoje više ovde ne gledaju. Tom čoveku su samo potrebne pare, on gleda samo korist, nastavljala je Marija. Ja neću ovde nikome dozvoliti da od mene pravi debila i jadnika. Ja nemam potrebu da se pomirim sa njom, rekao je Zola.